Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam je nakon 6 godina ponovo uspostavio oznaku kvaliteta najbolje iz Vojvodine. Do sada je ta oznaka dodeljivana prehrambenim, industrijskim i zanatskim proizvodima, a od sada će dobijati i turističke usluge i destinacije. Ajde da kažemo jednom ko je dobar, ajde da kažemo da postoje malo bolji, da postoje malo vredniji, da postoje ljudi koji su radili na sebi, na svom proizvodu, na svom turističkom potencijalu, na svojoj manifestaciji. Ajde da takve ljude nagradimo. Ajde da im kažemo da su najbolji iz Vojvodine. Ajde da oni mogu na svoj sajt da stave da su najbolji iz Vojvodine, pa kada neko hoće da dođe da letuje u Vojvodini ili provede vikend u Vojvodini, kaže aha, on je ispunio, Boga mi, rigorozne uslove, idemo kod njega. Ili kada neko hoće da ode na neku manifestaciju subotom ili nedeljom, kaže pa oni imaju oznaku i najbolji iz Vojvodine, to je sigurno nešto dobro, hajde da ih postimo. Dakle, ideja jeste da potaknemo ljude da budu još bolji, a one koji nisu dobri, da potaknemo da se takmiče. Preduzetništvo je takmičarski duh. Dakle, Sekretarijat za privredu i turizam postiče jedan preduzetnički duh takmičenja da svi budemo još bolji, da mi budemo bolji, da one koje predstavljamo budu bolji, a to su ljudi koji se bave privredom i turizmom, i zato smo inicirali vraćanje oznake najbolje iz Vojvodine. Konkurs za dodelu oznake kvaliteta proizvoda i usluga najbolje iz Vojvodine će biti otvoren od 5. juna do 5. jula, nakon čega sledi 2-mesečni period odabira kandidata, a s jeseni i dodela priznanja. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam će konkurs sprovoditi sa preduzećem za kontrolu kvaliteta i kvantiteta robe i usluga Jugoinspekt Novi Sad i sa turističkom organizacijom Vojvodine. Pravo učešće na konkursu imaju pravna lica, preduzetnici, fizička lica ili drugi organizacioni oblici koji se bave proizvodnjom roba ili pružanjem usluga, odnosno organizatori programa i manifestacija koji imaju sedište na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Znak se dodeljuje na 3 godine uz mogućnost produženja i godišnje kontrole. Detaljnije informacije dostupne su na sajtu Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam. Na 10. sednici Skupštine opštine Bečej pred odbornicima su se našle 32 tačke dnevnog reda. Usvojen je prvi rebalans budžeta. Predsjednik opštine Bečej Dragan Tošić rekao je na sednici da je projektovan budžet koji je razvojni i dobar, kao i da će uslediti nov rebalans, jer se očekuju nove investicije i sredstva iz viših nivoa vlasti. Mogu da kažem da je iz sopstvenih sredstava povećan priliv sredstava u budžet, nekih oko 50 miliona dinara, i to je onako jako bitno da građani Bečeja znaju. A ovo iz viših nivoa vlasti smo uradili neku preraspodelu, pošto nam trebaju u ovom momentu sredstva koja su predviđena tim nekim pozicijama, a bila su predviđena kao učešće. Ta sredstva su iskoristili za neke stvari koje su nam veoma potrebne ovim mesecima koji su pred nama, i to je negde otprilike dovelo do toga da je recimo sa 5,5% na 3,18 smanjen deficit opštine Bečej. Raspisivanje nekih projekata očekuje se u septembru, a sredstva koja su bila u budžetu raspoređena za njih su sada preusmerena. Mi smo neka sredstva dobili i pre par dana i nismo uspeli da ih ubacimo u budžet, ali to je, kako sam rekao, živa materija, i ja sam zadovoljan kako su prilivi i sa viših nivova vlasti i sobstveni prihodi, i mislim da će ova godina biti rekordna godina što se tiče priliva iz viših nivoa vlasti opštine Bečej. Na ovoj sednici donete su i odluke o prodaji parcela kod Tise. Plan je da se gradi akvapark. Potencijalni investitor je poslao pismo o namerama, a do kraja godine očekuje se postavljanje kamena temeljca. Trudili smo se, insistirali na tome. Znamo da je to jedan zamajac koji Bečej više neće biti kao što to je do sada bio. Ako to uspe da se uradi, nema razloga da to ne bude tako, ali Bečej će biti jedan novi Bečej posle te investicije koja bude došla kod nas. Rad ove 10. sednice Skupštine opštine Bečej obeležila su i usvajanje lokalnog akcionog plana za decu, kao i pravilnika o finansiranju sportskih klubova i organizacija na teritoriji opštine Bečej. Usvojeni su i izveštaji o poslovanju gradskog pozorišta, Centra za socijalni rad, Narodne biblioteke Bečej, Ustanove za sportsku i kulturnu aktivnost omladine Bečej Đorđe Predin Bađa, kao i preduzeća Potisje Bečej DOO. Bečejska deponija će biti zatvorena na naredne 2-3 godine.
mi ne možemo da širimo deponiju, moramo da radimo transfer stanicu. Imamo konkretne razgovore sa Ministarstvom ekologije i ja se ovim putem zahvaljujem Ministarstvu ekologije na svemu onome što radi prema opštini Bečej. Imamo odličnu, kako sam rekao, komunikaciju, imamo mi dobre projekte, naravno. Bečej je pre nekih desetak dana dobio 7,5 miliona od pokrajinskog sekretarijata za ekologiju. To su sredstva koje će biti uvrštene u naš budžet i zajedno sa našim sredstvima se radi projektno-tehnička dokumentacija. Isti možda ili možda malo manji iznos, sada već ne znam koliko će biti, treba će nam za nadzor, jer definitivno Bečej dobio tih 30 miliona evra za prečistače i za kompletnu kanalizaciju u naseljenim mestima Petrovo selo, Bačko Gradište i Bečej, gde god nije urađena kanalizacija, bit će urađena. Da se razumemo, znači, bit će mini prečistač u Bačkom Petrovom selu, bit će mini prečistač u Bačkom Gradištu i bit će rekonstruisan ovaj prečistač našu Bečeju. Sednica Skupštine opštine Bečej protekla je uz raspravu o budžetu, kao i izlaganje pojedinih izvestioca, a završena je bez odborničkih pitanja. Opština Bečej će u narednih 20 dana sa Ministarstvom zaštite životne sredine potpisati ugovor vredan 30 miliona evra za izgradnju kanalizacione mreže i prečistača otpadnih voda u Bečeju, Bačkom Gradištu i Bačkom Petrovom selu, kazao je predsednik opštine Bečej Dragan Tošić. Ono što će se raditi u Bečeju je kompletna kanalizacija, znači Bečej je pokriven sa 60% kanalizacione mreže, pričamo o naseljenom mestu Bečej, uradit će se kompletna pokrivenost, znači 100% kanalizacije mreže i nov prečistač. Rekonstruisan nov prečistač, u stvari rekonstruisan ovaj stari i proširen jedan deo. Uradit će se kompletna kanalizacija u Bačkom Petrovom selu, Bačkom Gradištu i prečistači u tim naseljenim mestima u Bačkom Gradištu i Bačkom Petrovom selu. Znači, kada pričamo o kanalizaciji, ne pričamo samo o fekalnoj kanalizaciji, nego pričamo i o atmosferskoj kanalizaciji. Da ne bi imali tako male projekte, ovaj projekat je vredan 30 miliona evra. Ja ne pamtim kada je takva investicija bila u Bečeju iz viših nivoja vlasti, mislim da ni vi ne pamtite, ali je jako bitno reći da ćemo sada obuhvatiti sve ulice, pa i ono naselje Mala Bosna gde smo već 2-3 godine radili projekat i podnosili zahteve kod viših nivoja vlasti. Sada smo taj deo obustavili zato što smo dobili, kažem, kompletnu opštinu Bečeju, odnosno ova tri naseljena mesta da pokrijemo sa kanalizacijom i prečistačima. Pre nekoliko dana potpisan je ugovor u pokrajinskoj vladi kojim je opštini Bečej dodeljeno 7,5 miliona dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju kanalizacijone mreže i prečistače otpadnih voda. To je deo sredstava koji je izdvojen za projektno-tehničku dokumentaciju. Znači, obaveza opštine Bečej je da uradi idejno rešenje sa lokacijskim uslovima. Mi smo dobili sredstva za to idejno rešenje, znači deo tih sredstava, po nama će to se bude kompletno završilo sve što nam je potrebno za to idejno rešenje. Znači, pričamo o Bačkom Petrovom selu, Bačkom Gradištu i pričamo o naseljenom mestu Bečej. Koštati negde oko 30 miliona dinara, a 7,5 miliona smo dobili od pokrajinskog sekretarijata. U petak je potpisan taj ugovor i nadamo se da ćemo dobiti još nekih 10-15 miliona iz viših nivoa vlasti iz Republike. Ali sada imamo 7,5 miliona za taj deo, kažem, koji je predviđen za idejno rešenje, ne projekat, jer mi ovaj projekat koji radimo sa Ministarstvom ekologije što se tiče kanalizacije, to je takozvani žuti fidik, gde oni finansiraju projekat i izvođenje radova. Lokalna samouprava će doneti odluku da svi građani budu priključeni na kanalizaciju kako bi celokupan sistem bio samoodrživ i kako bi se sačuvala voda za piće iz fabrike vode, kazao je Tošić i dodao da je rekonstrukcija tog pogona i vodovodne mreže naredni korak. Radovi će prema rečima predsednika opštine trajati možda 4 godine, zbog čega se građani moraju naoružati strpljenjem, budući da će mnogo ulica biti raskopano. Po završetku ovog kapitalnog projekta, lokalna samouprava planira da otpočne nova ulaganja u infrastrukturu i to u puteve.
Proteklog vikenda u tržnom centru Big u Novom Sadu održan je prvi sajam domaćeg turizma pod nazivom Upoznaj Srbiju, koji je okupio preko 50 izlagača iz cele zemlje. Na sajmu su promovisane domaće turističke destinacije i manifestacije, prezentovani turistički proizvodi, ponuda smeštaja i ugostiteljskih objekata, a posetioci su imali priliku i da degustiraju i kupe domaće tradicionalne proizvode, kao i da pazare suvenire. Pandemija koja je ostavila nesagledive posledice na turizam i ugostiteljstvo donela je i nešto dobro. Većina građana Srbije upoznala je lepote svoje zemlje. Iako je zabeležen pad ukupnog broja turista, domaći turisti su obilazili destinacije širom zemlje u većem broju nego u godinama pre korone. To je u mnogim mestima, poput Stare Pazove, koja je prepoznatljiva prvenstveno po privredi i sportu, podstaklo turističke poslanike da dodatno rade na promociji turističkih potencijala, ali i meštane na registraciju privatnog smeštaja. Ljudi su shvatili da bi mogli da iskoriste svoje smeštane kapacitete u vidu turizma, znači da pospeše ponudu i da napune naravno svoj budžet dodatno. Imamo oko 650 za sada registrovanih smeštanih kapaciteta na čitavoj teritoriji opštine Stara Pazova. Iz godine u godinu kapaciteti rastu. I Zrenjanin je u godini korone pohodio mali broj stranih turista, ali je domaćih bilo više nego inače. Zbog toga ovaj grad, prepoznatljiv po manifestacionom turizmu, počeo je da radi i na drugačijoj ponudi. Turistička organizacija se trudi da svakim putem bude sve aktuelnija, jer ova korona nas je naučila da jednostavno moramo da se menjamo i mi jednostavno krećemo sad u neku novu priču, okrećemo priču, znači sa onih manifestacionih delova koje podrazumevaju puno ljudi, sada se vraćamo prirodi i malim grupama. Otvarajući sajam domaćeg turizma, pokrajinski sekretar dr. Nenad Ivanišević je istakao da ideja i sam koncept ove manifestacije jeste inspiracija i motivisanje turista da putuju po svojoj zemlji i ostanu duže od samo nekoliko dana. Znamo kada se granice otvore da će mnogi otići na more, ali ni jedno sunce, kao sunce u Srbiji, kao sunce u Vojvodini, nije tako lepo, ni jedna hrana nije tako ukusna, a mislim da nigde ljudi nisu tako dobri i tako ljubazni i nigde vam se ljudi tako neće obradovati kao kad odete u Čurug, u Bečej, u Suboticu, na Frušku Goru, na Krupeljsko Vrelo. I moja poruka, ja zahvaljujem Turističkoj organizaciji Vojvodine na organizaciji ovakve manifestacije, jeste ajde da ovo preraste u tradiciju, ajde da ovo bude u karavani, da ide putujemo celom Srbijom, da pričamo o tome koliko je Srbija lepa, Srbija je najlepša zemlja na svetu i ajde da konačno kažemo mi koji hoćemo da letujemo u Srbiji da je to pravo mesto, da možemo da letujemo, da imamo dobre kapacitete, da imamo čime da se podičimo i da nemamo čega da se stidimo. Direktorka Turističke organizacije Vojvodine dr. Nataša Pavlović istakla je da je sajam prilika da se izlagači predstave putem direktnog kontakta sa publikom. Zaista nam je drago da evo posle dugo vremena, a poštujući epidemiološke mere, smo uspeli da se sretnemo i da održimo ovaj sajam. Veliko mi je zadovoljstvo što je sa nama danas preko 50 izlagača iz cele Srbije. Što se tiče Vojvodine, ove godine smo priredili kao i svaki put bogatu gastronomsku ponudu. Sa nama su osim turističkih organizacija koje su brojne, jer smo domaćini. Sa nama su tu i proizvođači hrane i piće. Sajam je organizovao Carnival Fun Factor Event Production, dok je domaćin bila Turistička organizacija Vojvodine uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam, koji je osim sa 100 miliona dinara za podizanje turističkih i ugostiteljskih kapaciteta i na ovaj način podržao ove privredne grane. Deset procenata populacije nije povezano na internet. Verujemo da je u 21. veku biti povezan na internet pravo svakog čoveka. Svako ima pravo da se informiše, bude informisan, da ima osjećaj pripadnosti. Da premostimo sve ovo, moramo da prihvatimo promene i mislimo drugačije. Dosadašnji pristup nije bio dovoljan. Junet, primjenom savremenih digitalnih alata i tehnologija, povezuje vas i vaše ideje u digitalni svet koji postaje stil života zadovoljnog korisnika. Razmišljaj,
osmisli, kreiraj, uživaj. Povežite se. Pridružite se jedinstvenom putovanju internetom uz brzinu do 50 megabita po ceni od 990 dinara. Nova iskustva, novi paketi, nove cene. Tvojnet, Junet. 0800 300 400 www.ju.net.